Najnovija vest u vezi sa Nemanjom Vidićem je da je krenuo na UEFA-inu školu za bivše igrače koji žele da se obuče za rukovodeća mesta u fudbalskim organizacijama. Tu je sa Nigelom De Jongom i Samijem Khedirom između ostalih. Malo se zna o njegovom životu van terena, vozi decu u školu i na treninge, igra golf i tenis. Za njega kažu da je zahtevan, strog i teško pristupačan. Gotovo da ne postoji priča da se nekada našalio. Ali jedna anegdota pokazuje da je i tekako umeo da bude duhovit. Jedan malo poznati fudbaler, pretpostavlja se da je to Dave Kitson, prišao mu je posle jedne utakmice i zamolio ga da zamene dresove. Ali nije to bila Kitsonova želja da mu oda priznanje, već samo da ga iznervira, što će Vidić saznati nekoliko sekundi kasnije. Predao mu je dres, a onda čuo: "Hvala ti, trebalo bi da očistim auto ove sedmice, sjajno će mi poslužiti ovaj dres, poslaću ti fotku." Vidić ga je pogledao i odgovorio: "Da, da, nema problema. I ja isto, ali morat ću da ti pošaljem fotografije svih mojih automobila jednu po jednu. Će biti problem toliki broj slika."